Imam jednu, mislim, mnogo bitniju stvar za mene lično, ja sam nosio isti broj kao i on. Tako, nosim isti broj, 15 i po, tad mi je odgovarao, znam da sam ga stalno, kao, jel mogu ja, jer tad ja nisam imao ni ugovor ono, sa nekom opremom, niti bilo šta, nego da dobiješ ono što ti daja ekonom. I uvek sam se nekako grebao tu malo, ja mislim da i Vince i Jefferson su nosili, Jefferson ja mislim da je nosio, ono, nosi 16-icu, ovaj 15 i po, ja šta može i 15, može i 16, tako da... Ovo, sjećam se da je to bilo, da sam se tu malo grebao za patike.